uključeni smo u projekat Ministarstva prosvete obogaćen jednosmenski rad i jedna od aktivnosti u okviru projekta nam je i tkanje, gde imamo zabeleženu veliku zainteresovanost učenika. Dobili smo od Australijske ambasade jedan veliki razboj. Takođe, uspeli smo da nabavimo, dobili smo od grada Sombora jedan mali razboj i 12 okvira gde učenici imaju opet jedinstvenu priliku da svaku posebno proba ove veštine.